I veliki pozdrav svima ljudi, evo nas u novom klipu. Danas smo na akauntu Liverpool, to jest na ovom drugom akauntu. I ja kao što vidite ima puno novosti. To je da smo Arena 10. I vidite, ovdje imamo Crown Chest. Classic Challenge 6 pobjeda i turnir treće mjesto. Nešto nisam igrao puno, ali super je treće mjesto. Evo kao što vidite tu je log. Za 2 dana sam dobio 2 leđi. I log sam danas dobio 3 česta, to jest jutros. Imao sam 5 kartica i to sam iskočio log. I da, što je najvažnije, mi ćemo u ovom klipu, evo nemam nijednu leđi da mi izašla da kupim, inače bi kupio vam 45.000. Ali ovo je što sam htio kažem, da, danas će, da večera, to jest sad ćemo juriti Super Magical Chest i Giant Chest. Pokušat ćemo da ostavimo. Evo, to je taj deck od Pride Molestera. Veliki pozdrav za klan 50 ludih people. I, ajmo da skupimo. Biće veoma teško u Arena 10. Sa ovako malim levelima. Ali dobro, vidio sam Hog level 7 i na većim trofejima. Opa, već Bolver level 5. Kad vidim Feral Tower ima... Brat, Inferno Tower level 5. Level 6. Nije realno. Well played, a? Sad da vidiš ti... O ne. Odličan log. Ajme, barbarijani, ajde. Odlični barbarijani, ajde. Joj ne. Joj ne. Kako me zajebo sad čovjek. Dobro se držimo Reni 10. Znači sad ako pobedimo tu ćemo dobiti Giant Chest. A ako sljedeću pobedimo tu će biti Super Magical. Tako da... Aj, Caesar je odlična, već mislio sam da je loša, ali u stvari je ekstra. Može mnogo dobro se uklopi u neke dekove sa Hogom. Tu je najbolje da se koristi. Sad. Moram ovako. Ajde, ajde, ajde. Moraš, moraš. Ovo dole tower već. Nije, evo minut je prošao, već je otišao. Ali ne veze, bar ne dobijemo. Aj sad, mora. Mora prođe push. Ništa, ništa, ništa. Ne, ne. Već ispali smo. Ali dobro, vrlo je teško igrati. Daj Bože da dobijemo taj Super Magical Giant. Uff, kako ružno vidjeti da smo pali. U level 9. Neki moj drug. Joj ne, što nisam bacio. Bro. Odlično, bro.
Ne, neću ovdje hoga. Da, evo zašto. Bolje ovdje stavimo barbarijane, ovako. Odaše barbarijane. Odličan log, ajde, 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 ajde. Bravo log. Izvinite ljudi što ne pričam mnogo, ali mora se koncentrišem na igru. Tako da se izvinjam još jednom. Ajde, nemoj, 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 bandit. Odlično, odlično. Vidio, ovo ima 3020, imam 2980. Ali si zajeban. Sad znam da će. Pa pustio je, a ne nije. Malo me odvukao. Da si krenuo? A ne. Koliko je bandit sad brz, ne možeš da zepuješ. Sad je moćna karta. Pre i nije nešto bila. Ali se pokupi sine. S ovaj log. Ajoj, gledaj sad ovo. Šta mu radi, kuku majko. On sad plače, vjerojatno. Ne, bandit živ. Ne, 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 nemoj, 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 nemoj. Ajmo na tri krama, pa šta bog da. Ne. Well played, good game. Thumbs up, good luck. Odlično, momci. I sad ćemo vjerovatno dobiti dvoje sizarda. Sad ćemo dobiti giant chest. Dobre! Sljedeći je super mečik, ali idemo. Šta vam Bog dao da se prekrstim? Sad ćemo staviti giant chest. I ajmo dobijemo taj super mečik. Znači, sad bi već trebali vreni 10 ako Bog dao. Da nas malo posreći. Ubi, ubi, ubi! Ovdje već ima opasan puš, ne! Ne, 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 ne! Jebem ti majku! Šta se ti ljudi, šta je? E, bro! Izvinite ljudi, opet što ne pričam. Ali malo mi je važno da se koncentrišem sad. Loš sam barbarijane postavio. Ne, samo ne fireball ili tako nešto. Nije mogao gore. Ajde, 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 moraš, moraš. Pička ti materi. Kako me sjeba? Što tower ne puca? Sad moramo pametno odigramo. Evo na primjer barbarijane. Ovdje tower pada. Loše. Užasno loše. On će ovdje vjerojatno... Ne, neće. Šta imamo više? Šta good luck sam? Joj, ne.
Ajde sad, ajde sad. Joj. Joj, šta me snađe? Joj. Šta mi uradi lik? Ajmo, predict fireball. Ne. Možda, možda, možemo, možemo mi to. Još jedan cycle za fireball. Ajde, fireball. Stićemo, idemo. Ne, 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 ovdje pada tower, sigurno. Ovdje pada glavni, to je to. Ovdje glavni već pao. Ne. Koliko mi je žao. Ajmo bre po taj super mečik, ali više. Ajmo, Bože pomozi. Da dobijemo super mečik, ali sad da pobedimo. Wizard level 7, ne. Ovdje će biti zajebano. Ma Wizard da. Mi ćemo ovdje barbarijane. Ne, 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 loše. Šta je Hog skinao samo dva puta. Evo, vizar da ćemo tu. Ice. Ajde, Ice. Verujem u te, bro. Ajmo, sad, skini, bro. Skidaj, bre. Izvinite, ako klip bude trebao duže. Ali to se zavisi kad ćemo pobediti. Joj. Evo nas opet, izvinite što smo stopirali. Pauzirali. Sad znam što će ovdje. Ipak. Da, da, da. Ne! Ops. Loše. Kad mogla se napiše bad play, ja bi napisao. Ajmo Inferno Tower. Ne, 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 ne. Pa to mi reci. Udri bre. Joj ne. Ne veze, njemu je pala tower. I nama je. Kad bi ovdje barem vrijeme izvuk, šta bi uradio. Oj, oj. Ali mi uništio lik ovdje. Ej, pa i nije. Toliko. Strašno. Brži si Wizard. Ice. Joj. Ne, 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 ne. Ovdje tower ovdje. Jepa. Možemo, samo 7 sekundi, ajde. To je to, to je to. Uff, dobro je. Izvinite ljudi, ako će klip malo duže trajati, ali evo moram stopiram. Pa se vidimo kad ga dobijem.